Brate, reci mi jednu stvar. Da li sedmi sprat bez lifta nekad postane lakše breme za svaki dan? A? Naravno, misliš da je četvrti, to je to. Znači, to je to, samo silaziš i onda kažeš opet četvrti, i opet četvrti, i opet četvrti, i na kraju stvarno bude četvrti. I onda siđeš sa četvrti. Teško kažeš da je treći. To je to. Gde ste, ljudi? U Splitu smo. Moj brat Buža i ja kupili smo nove ćore. Da li je realno da nađem narandžaste ćore koje se slažu i sa prvim timom, i sa Superhumanom, i sa svim? Ovo je klasično... Reklama za Easy Peasy. Jeste, ali utešna nagrada. Ove nisam hteo, uzao sam ove i doveo sam njega kao uzmi utešnu nagradu. Koja je simbolika ovoga? Pa idemo na weightlifting trening kod Enija da radimo clean and jerk, brate. Zato sam prikazao ovaj clean, ali pre toga brat ide na svadbu danas, tako da idemo da mu nađemo neku košulju 4XL-u koju će moći lagano da se smesti. Dvosobna košulja. Malo. Vidi, ovo najveća XL. Opite li ima 4XL, 5XL? Brate, ako ima možda. Da uzmemo to. Odlično. Odlično. Možda i sečeš rukave ako ne bude tamo. Evo, naš sam ti za svadbu. Vidi ovo, brate. Pogle kakva je za svadbu, a? Zapir. Pro athlete. Yeah. Postavio sam brata da traži košulju trosobnu, ono 6XL. Ja idem da roknem neki šećer u sebe, čisto da ne riknem na treningu. Znaš kako weightlifting jače troši. Sad ćemo vidimo šta MOL nudi od energije. Kažu da su ovo mini palačinke. Ne znam da li ste baš to očekivali od mene. Nisam ni ja, ali... Mora nešto da proleti kroz mene samo, ne mogu sad da uzmem nešto komplikovano pa da mi bude muka na treningu. Da nemam mini palačinke. Malo im pali da nisu loše. 6,2 od 10, možem tako. Koša tamo skužija da imam 5 košulja doma. A, znači bilo koja košulja, ne mora nova. Ne, imam doma 2 novi košulje koje nisam u životu obukao. Pa to je to. Zamisli ti meni kate, to tek sakao. Dođi, brat, nemoj da ispališ trening. Nikad. Ako ne, onda idemo na ručak, šta, ako ne treniraš. Tu smo negde, ali ne baš tu, tako da će brat da izađe po mene. Sad ćemo da ga vidimo. Iza Volvoa, a? Malo varamo zakon, ajde. Iza Volvoa? Tako je. Neće tu neko da izgrebe ključe? A, ne brini, bugati, ajde. Aj. Evo, ovako. Znači ti misliš da ovako sa BG registracijom može u Splitu da se parkira? Ne biste mogli. Dorčelski, tako je, tako je, gospodje, vidite. Hvala vam, gospodje. Pravo je. A dobro, to su ovi pitomi ljudi sa pitomim psima. Ako imate strah, onda će vam se i desiti to nešto loše. Nema straha, tamam posla. Onda krenite u akciju i sredno ovako. Idemo. A je, dobar dan. Dobar dan, dobri ljudi, dobar dan. A je, kakva atmosfera, brat. Hoće li to, brate? Čije su ti to patike, vidite? Čije su ovo? Ne znam. Neka se javi one čije su patike, naša. Mora da gledaš. Ja sam opušten lik, mene ne zanima problem. Bolje da cirkamo to pivo nego da se izbodemo. Bolje lagani trip, šetnica, vožnica, chill. Pojačam slomaru pa triller, znam koliko su real. Izađem na ulicu, napravim deal i tako dalje. Neko mrvi, neko mota, neko pali, neko šalje. Neki gaje i žive od toga, al sve do moga. Jedni ispadnu cinkaroš i drugi za glave tvorza. Znači mardelj s ostalom braćom. Treneru, šta sad? Ti se tad hjedove ko pesnice šnekujem među desni se da lešim se kad dođem gajbi vadim sve iz kesice na sto tada kezim se i smešim se i opušten sam progledan kraj sa prozora u kom sam poniko kao i obično sve mi je odlično short baby.
Nije mu ništa, brat. Nije mu ništa, definitivno. Možeš ovako da digneš s jedne strane ovo sve, s druge ništa. Možda možeš helikopter da napraviš tako. Zašto si nokautirao čoveka preko rukavica, brat? A? Zašto si nokautirao preko rukavica čoveka, recimo? Zato što je rekao da će mi pokazat nove levele u kickboxu, pa je pokazao mi. Pa jeste, brate, krenuo je jako, razmahao se, propeller zviz je bio, ali posle je baš bilo zajeban. Samo da je danas funkcionalno samo, brat. Da. Jako, jako sam, jako. Biće bolje. Biće bolje, brate, jel' tako? Gangsta shit, niggas can't see me. Be happy, don't worry. Možda falilo je loma da bude mnogo gori. I kad je... Kako se baca iz ruganja? Moje svako. Izvinjavamo se onome čije su ovo lifterice, pošto mi ovo nisu. Kao probali smo ti malo lifterice. Bam, bam, bam. I dobre su, sviđaju mi se. E, uzeli ljudi nešto mu pričaju kao što diže stegove ovo ono. On uzme čoveka, nokautira preko rukavice. Da, da, ne treba da diže tegove, usporit će ga, važi, važi. Ovo su najbolje vežbe za eksplozivnost koje mogu da postoje. Tako da on sa 7 kila više, dosta je brži. Dobri. Kakav izbor muzike ima, brat? Ma rego, bit će, brate, bolje. I makar ovde crko ima da izguram svoje. Svako na svoju stranu, svi se nešto borimo. Nismo više klinci, treba nešto i da stvorimo. Odrastanje u hudu, bilo je do jaja. Medak dva foreva, viču grupiša i paja. Koliko je oštra, a? Da puca, da puca. Bravo. Brate, veliki pozdrav, mnogo mi je drago bilo, brate. Čuvaj se, vidimo se u Beogradu obavezno, brate, javi se. Treneru, hvala ti na treningu. Ajde, brate, hvala tebi. Ajde, brate, nemoj, čuvaj se. Vidimo se. Ajde, ajde, opet dođeš. Javim se kad se vratim, moram da vidim salu novu. Šta da kupim? Češ kupi Eli slanove čokolade, Ela, evo viš. Kupit ću slanove čokolade, kupit ću, brate, 4 ukusa, četvorobojku. Ne, ona voli samo čokolade. Dobro, idemo po to. Brate, jel ti znaš da u Splitu kad vide BG registraciju, kažu, ma sigurno je zdorčola, neka parkira ovako ko seljačina opuštena, nećemo ga dirati. Ela, koga gledaš? Koga gledaš? Ha? Kako se on zove? Prava edukacija za djecu, nema kako. Kako se on zove? Vuk! Wow! Mao! Puni gusta. Opa! Nije to zvijezda. Bravo, mala. Svaka čast. Ajde, još jedan. Fit na brata, češ. Na, fit na ujaka, na brata. Moj brat. Fit na mog brata. Sad smo stigli malo do suštine boravka na moru, a? Uvek mora se nađe ovih pola sata sad za plažu, kao i 23 strana knjige. Bez toga, vrlo teško. Pa idemo dalje.
ljudi moji, ne mogu da vam objasnim, ono, septembar na moru je možda i nešto najlepše, a gledaj ovo, plažu Žnjan, vidi Split kakav je, nema gužve, gotivno. I uzeo sam danas slobodan dan, iako nisam razmišljao o tome da tako treba da bude, imam svašta nešto što je počelo, svašta nešto radim, dosta obaveza, ipak u jednom trenutku sam odlučio kao, to je to, ovo je taj dan zbog koga ću sutra prekstra nakšutra da radim duplo više i duplo produktivnije, pa će biti dobro. Još jedna divna stvar, upoznao sam Plazu i ono, divan momak i sportista i naučio sam danas dosta, on je čovjek baš dosta napredovao, dobio je 10 kila i pričali su mu nemoj da radiš nabačaj, nemoj da radiš trzaj, nemoj da radiš izbačaj, kao usporit ćeš se, onda su ga videli sa 10 kila više, a usporija se ovako onako, međutim on je čovjek bomba sada i baš zbog toga što radi ove vežbe i što ih radi na dobar način, možda ne u punom obimu pokreta, zato što nije dovoljno mobila, nije to radio godinama, ali onako kako može i to je sjajno, Eni zna dosta o tome i dosta mu pomaže, tako da je to super. Ono o čemu treba tu razmišljati pre svega jeste da dobro znate da radite čučnjeve, mrtva dizanja, potiske i vučenja, da bi onda i ove eksplozivne vežbe, nabačaj, izbačaj, trzaj bile dobre, tako da ono, treba savladati pozicije, treba biti u dobrim pozicijama, treba ići polako, treba ići sa kilažom sa kojom baš možeš sve da uradiš i onda nikada to neće biti problem što uopšte koristiš te vežbe i ja mislim da to svakome može da koristi kome treba nešto eksplozivnosti. Što se svega drugog tiče, eto, sutra idem na Lastovo, tako da ono, još jedan motiv više da se još više radi i napreduje. Nadam se da vam je ovaj vlog prijao i... vidimo se uskoro. Šta da vam kažem? Bindžujte malo po kanalu. Aj, ćao!